Tamam tamam. Tamam tamam. Tamam tamam. Tamam tamam. Servus, Adrian, opet ne valja. Matori, pomeri se unazad. Jo? Aha, jeste, hvala ti. Servus, ja teo nešto da ispričam šta desio je juče. Juče desio je to da ja posle 7 godina ja juče izašao sam malo na Buli. Bio sam u Bački Topoli, tamo bio neki dobar parti. I kad otišli smo, krenuo je parti tu oko 10 ora i mi slušali smo pesme, moj prijatelj jedan zove se Džigor, zvani Džigi i bio je bio je Tomica, Lenđelje i mi tako bulili smo i tu oko 10 sati više naša muzika, mi tancovali smo, bacili smo za nas neku totalnu dominaciju. I onda kaki problem desio je. Slušaj sad ovo. Ja ne poznajem danas kakav muzika ide. I tu oko ponoć došao je jako veliki maso. Ne bi mogao da baciš za tebe poverovanje. I tako oni bulili su, ali ja totalno ne poznajem kakav muzika danas je. Ovi tako pevaju nešto nenormalno što ja pojma nemam. Uzmi za tebe da rolaš, šta da rolam? Ja jedino što rolam je kad pravim za mene pite, uzem uklag i onda uzem i zarolam taj testo. Jeste. I oni tako rolaju i kažu oni, jeste, tu je tu. Ja znam Jerko, ja zvaću Fekete Tamaž, on tako napravit će neki najveći hit. I onda kaže drugi pesma, oči ti gore ko kerozin. Kako oči mogu da goru ko kerozin? Totalno nisam razumeo šta taj priča. No, i sad mi što tancikovali smo u 10 sati, nama bilo totalno okej, zato što iše old school muzika. Jeste. A ovaj novi, ja ne poznajem totalno ne poznajem. Ovi tako igrali su, oni rolali su, jeste, roli, šta roli? No, i onda oči ti gore ko kerozin i oni nešto ovako radili su. Ne poznajem totalno ne poznajem, ja rekao šta je ja sam retardiran. A mi ofas, no, evo, naterali su mi da psujem, pa ja neću tako. Ja volim old school music, I'm blue, da budiba duda, to je bio hit, to je bio najveći hit od hit, jer ja blues sam bio. No, i ja koliko sati desio je to, oko pola dva, ja tako bio sam usmoren, da ja otišao sam lijepo moj Lamborghini i ja odspavao sam 2 sata. I tako spavao sam ko beba, jer to je Lamborghini to udobanje, da to je fantastično še. Tamo bio je i freska party, svašta nešto bio je. I što te da kažem vam, da ja više neću da izađem napoje. Neću da izađem na Buli, jedino ako Buli je kao Blue Bab Dibao Dudaj, ja tad izaći ću, jeste. Tako da, ako ima takav Blue Dabo Diba Dudaj, onda mi zovi. A ovo šta mi si zvao na šta mi si zvao na kerozin i na roli, ja totalno ne poznajem taj muzik. Tako da, hvala vam, ja i to sam još htio da kažem, ja kad ustao sam i onda ovi završili su svi karijeru, ja ustao sam, nisam nikog vidio, ja rekao, to je Buli, hvala ti. I ja otišao sam kući i pojeo sam za mene jedan pizi i onda tako zaspao sam i ja tako malo preustao sam i šta htio još da kažem vam, pa ja zaboravio sam da vam kažem. Hvala vam za sve sada. Bacite za vas neki subscriber, bacite za vas lajka, bacite za vas neki share na Flash Best Skis. I tako da čućemo se, hvala vam lijepo.
good night i provedite ovaj dan najbolje što možete, vi ste najbolji, ali ja sam najbolji, onda ja kasnije jeste, hvala ti.